sad se ujedinio Superman i Batman protiv onog Lex Luthora, manijaka, zlobnika u filmu. To se zlo pretvorisalo. Moramo i mi da se borimo protiv njega, protiv zla. Zlo se mnogo nekako, onako, onako, isto je zlo, samo je malo onako, Batman od ozgo, a Superman od ozgo, a zlo u sredini. Mora da ga zbljeskamo. Brae! Ili ćemo mi pobediti, ili će zlo pobediti. Nema druge. Nema druge! Nema druge! Ili ćemo mi pobediti, ili će zlo vladati. Niki će, mislim, stradati, a kiši će, mislim, padati. Padaju kiši.